Pristupačnost je ključ inkluzivnog društva i to svi njeni vidovi. Skup o fizičkoj pristupačnosti ima za cilj da donese bolji pravilnik koji uređuje ovu oblast. U Beogradskom Sava centru, tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva pri Kancelariji za evropske integracije organizovao je skup posvećen fizičkoj pristupačnosti. Na skupu su učestvovali predstavnici vlasti, institucija, udruženja osoba s invaliditetom i domaći i strani arhitektonski stručnjaci, a posebno se govorilo o izmenama pravilnika o tehničkim standardima pristupačnosti. Ono što je važno jeste da se pruži podrška partnerima koje se bave stručnom stranom pristupačnosti, a to su organizacije civilnog društva koje u praksi se suočavaju sa pitanjima i problemima u ovoj oblasti i kolege i koleginice imaju konkretne predloge na koje putem kojih pravilnik može da se unapredi i da se uskladi sa nekim propisima koje važe i u Evropskoj uniji. Ono što smatram važnim je da ne bi trebalo da govorimo o pristupačnosti samo za osobe s invaliditetom, jer je pristupačnost važna i za druge pripadnike populacije, za starije osobe, za ljude sa prtljagom, za roditelje s malom decom, tako da sve te grupe čine oko 70% ukupne populacije, a za ostalih 30% kretanje je lakše, a okruženje bezbednije. Zato govorimo o arhitekturi za sve i pristupačnosti za sve. Ljudi, nekada, čak i da je po svim propisima rampa urađena i da zadovoljava i funkcionalnost, i estetiku, i bezbednost, jednostavno negativno reaguju na rampe. Ili kažu da im se ne dopada, pa sve i da imate dozvole, ili kažu da to narušava sada, ne znam, neki izgled ulaza i tako dalje. Ja uvek kažem, stepenice takođe po meni kao korisnici invalidskih kolica mogu da naruše ulaz neke zgrade, ali zapravo problem je u tome što još uvek svest u Srbiji dosta na niskom nivou i što ljudi moraju da se priviknu na to da treba da bude obezbeđena pristupačnost za sve ljude bez obzira na to kakve imaju sposobnosti i koliko imaju godina. Ova javna debata o pristupačnosti je svakako najbolji način da se ljudi upoznaju sa različitim vidovima pristupačnosti i to da se upoznaju svi oni koji učestvuju u ovom procesu. Ovde vidimo da imamo i predstavnike izvršne vlasti, imamo predstavnike ministarstva, ali imamo predstavnike i projektantskih kuća i investitora koji su u stvari na terenu zaduženi da sve ono što mi sada, da kažemo, definišemo u nekim politikama, da u stvari i ostvare. I znamo da rampa nije onaj, da kažemo, jedina stvar kada je pristupačnost objekat u pitanju. Moramo da rešavamo komunikacije, moramo da vodimo računa o slepim i slabovidima, moramo da vodimo računa i o pristupačnosti komunikacije i informacija, jer su sve one važne kako bi u stvari mogli da kažemo kao evo, ostvarili smo pristupačnost nekog objekata. Svi zainteresovani mogu u narednom periodu pogledati novi nacrt pravilnika na sajtu Ministarstva građevinarstva i urbanizma i uputiti svoje primedbe kako bi se on poboljšao.